Dan posle otvaranja, prvog dana, pre podne, tu je i trener naših košarkaša, Mihajlo Mitić. Mihajlo, evo da čujemo, ovoga puta ne govorimo o košarci, govorimo o utiscima sa bazena. Pa dobro, ovo je stvarno lepa stvar za Pirot. Dugo godina smo čekali, bukvalno se radujem kao malo dete ovome što smo dobili. Juče sam, sinoć sam bio, evo i danas, tako da polako i u svoje dnevne obaveze ubrajam i ovo. Svaki dan da malo i otplivam i da se rekreiram i stvarno bi je, smatram da je ovo jedna velika stvar pored sportske hale je i bazen. Tu si u komšiluku bazena, dakle ovde se možeš koncentrisati za večernje... Da, ovo kao u dvorištu se kupim, kao prirodnom bazenu. Tako pa da, to je baš dobra stvar i se ne bih ponavljao. Mislim da je odlična stvar i grada da dobijemo bazen i da se djeca, da imamo što više plivača i da konačno postanemo sportski grad.